i sada su se osvijeti šta će nam svijeti. U prvom delu ćete čuti iz dobro temperovanog klavira Johana Sebastiana Baha iz prve sveske Preludnu fugu u bemolu. Zatim sledi četvorostavačna Beethovenova sonata sa stavovima presto, drugi stav largo e mesto, treći stav menuetto con brio i četvrti stav allegro. Rekla sam mala pauza, posle pauze će svirati Bach list Amor preludnu fugu. Zatim ide Cecil Chaminat, Berset Arabesk, potom domaći autor Dušan Radić Prelid i na kraju Nikolaj Metner, Etida Cemol, bez klasifikacije opusa. Izvolite. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
misli da ja ovako nisam uživao. Da, nismo čuli. Aplauz. Ne znam, jel treba nešto da kažem? Ponosno na ovako izuzetno fantastično maturski koncert i ponosno na Vladimira Gabrijela u publici da kažem da je on jedan od kandidata i za đake generacije, što mi ja od srca želim da tako i bude, ali to je imalo 13. čini mi se juna glasanje za izbor đaka generacije i čestitim što mi publikom. Da želim dalje da upišeš ono što si želeo i gde si želeo i da dalje uspeš u školovanje, još jednom bravo. Hvala. On ima i divan glas, pevao je 4 godine u horu, ima sjajnu basovsku boju, izuzetan sluh, tako da sam do prošle godine predložila i da bude član Nacionalnog omladinskog hora Srbije i bila jako ponosna na njega što je tamo bio. A ono na čemu želim od srca da mu se zahvalim je sjajna klavirska pratnja hora protekle 4 godine. On je bio za klavirom, ja sam bila sigurna da će svaka fraza biti odslušana, da će svaka nota biti na mestu, da će čuti gde ko treba da udahne. Za jednog dirigenta, takav korepetitor je san. Hvala ti. Odslušala neke kompozicije koje su meni u stvari oni i tamo sam se nekako emotivno ispraznila, tako da sada ne puštam suzu jer sam već to uradila. Dosta puta sam se našla u ovoj situaciji da sam imala učenike koji su završavali i odlazili na akademiju ili na fakultet muzičke umetnosti i svaki put mi se nekako otkačio delić srca kad god neko od njih ode i to tako ostavlja neke tragove, ali opet sa druge strane moram da kažem da nekako moja duša je jako puna i svaki put sve više i više se puni kako ko ode. Znači ovamo ode komadić, ali sa druge strane dobijem nešto drugo. Gabrijel je jedan divan učenik koga sam ja nasledila od naše koleginice koja je sada u penziji i nažalost ne može da, nije mogla danas da prisustuje, ali svakako je prisustvovao i mi ćemo poslati na snimak. On je za 4 godine završio 6 godina, znači nižu školu ubrzano, bio je od nastavnice Luka Čane, onda sam ga dobila u srednjoj školi ja, žao mi je što je ta prva godina prošla tako sa tom koronom, da faktički samo što smo se upoznali, smo se zapravo razišli, na eto tako 3-4 meseca, ali eto, imala sam 3 godine i časovi sa njim su bili inspirativni, časove sam volela, odlazila sam kući umorna, ali srećna. Eto, svim profesorima koji su, pa tako reći, gradili mene u ovo što jesam. Bilo je puno uspona i padova, kao što neki od nas znaju.
Ali eto, tu smo. Prvo da se zahvalim profesorki Ani Lukač, koja nije tu, nažalost, ali verujem da će poslušati ovaj snimak i da će nekako ovaj maturski da na neki način proživi, iako nije mogao da bude tu. Zbog nje sam u suštini upisao srednju školu i ne znam kako bi bez nje uspeo da upišem srednju školu. Tako da, veliko hvala profesorki Ani Lukač. Sada bih se zahvalio jednom čovjeku, jednom mladiću koji se je izabran. Da li je poznat, možda ne pomenu. Naš razredni. Bilo da nije ovako grazeno. Yeah.
Ja. Svi su pozvani da se malo počaste.